Dobroveče. Gledate emisiju Da, možda ne. Večeras u studiju ministar zaštite životne sredine Goran Trivan, izvršna direktorka Mladih istraživača Srbije Tanja Petrović, predsjednik Udruženja inženjera zaštite životne sredine Igor Jezdimirović, novinar i autor emisije Sasvim prirodno Jovan Memedović. Vaš domaćin je Olivera Kovačević. Hvala lepo, dobroveče svima. Nedavno je emitovana serija Černobilj i ona je izazvala veliku pažnju javnosti, ne samo u Srbiji, nego i u svetu. Velike ekološke katastrofe ne znaju za granice, ali kažu da nama u Srbiji danas nije ni potrebna nuklearna katastrofa, da prirodu uništavamo oko sebe sami, onako, svojim lošim primjerom. I večera ćemo pokušati da se suočimo sa nama samima. Pa da krenemo. Dobar ti... Zašto je Srbija preplavljena flašama, kesama i otpadom? Kako se kažnjavaju zagađivači u Srbiji? Dakle, sa nedavnim poplavama isplivao je otpad koji je preplavio Srbiju. Slike su bile vrlo upečatljive. Flaše, plastika, ostali otpad preplavio naše reke i jezera i to je šokiralo domaću, ali i inostranu javnost koja nije mogla da se načudi našem nemaru. Kako smo zapustili našu okolinu i dozvolili da živimo u tako zagađenom okruženju? Koje mere preduzima država, tačnije Ministarstvo zaštite životne sredine, a šta moraju da urade sami građani? Koleginica Bojana Marković je u minuti i po izdvojila neke od slika kojih svi kolektivno možemo da se stidimo. Evo našeg studija i poštovani sagovornici, da li je ovo Srbija koju volimo, koju smo gledali sada evo, u ovom kratkom prilogu? Kolega Memedoviću. Da li je ovo Srbija koju volimo? Pa, ti si na terenu svaki dan. Da li je ovo narod koji poštuje zemlju u kojoj živi? To je pitanje. Meni najviše smeta, ako ćemo odmah o tome, naš narod i njihovi stari običaji. Ne samo onaj koji baca, nego i ovaj drugi koji ne baca, ali ne opominje ovoga koji baca. Tu mislim da možemo nešto da promenimo, pre svega kod nas samih. Šta kažu ekolozi i ostali stručnjaci? Šta je to šta vam najviše smeta, sa čim se suočavate i gledate? Pa nedostatak struke s jedne strane i druge strane političke volje da se ta struka poštuje. Znači, strukovno mi znamo kako da rešimo kao inženjeri probleme koji postoje u životnoj sredini. Nažalost, postoje problemi za koje nije dovoljno samo tehničko znanje, nego mora postojati politička volja i razumevanje celog šireg spektra društva i želje da se nešto promeni. Bez zdrave životne sredine nema zdrave nacije, nema zdravih ljudi. Kad to budemo shvatili, shvatit ćemo koliko je taj problem ne tehnički, nego ljudski koji moramo da rešimo. Tanja, vi? Pa za mene je ovo slika Srbije koja ništa ne uči iz sopstvenog iskustva. Znači, 2014. godine kad smo imali poplave i kad je otpad, odnosno đubre, da ga zovemo pravim imenom, bukvalno isplivao na sve strane. Svi smo se zaricali i zaklinjali da se to neće ponavljati i da ćemo se drugačije ophoditi, ali nije se mnogo toga promenilo. Ministarstvo je to koje bi trebalo da učini nešto
da nešto uradi, da nas edukuje, da nas kažnjava ili već kako. Gospodine Trivan, kad kažu nema političke volje, jeste to u pitanju vi ili je to širi neki korpus političkih odluka? Pa kolege će reći, ali ova slika je tužna slika onoga kako... Jel nosite ovu sliku kad krenete u inostranstvo pa pokažete evo zemlja u kojoj ja živim? Pa ne smijem nikom to da pokažem i neću, zato što je to... Ali to su stvari koje se ne mogu sakriti. Vidjeli ste sada u poplavama kada su i svetski mediji izveštavali o tome kako Srbija izgleda, pa su se čudili kao kakav je to narod. Pa istina je da ne samo Srbija. Mi smo svi u regionu veoma slični, to se ne odnosi samo na Srbiju, već i na druge, ali ovo je slika onoga što se od nas očekuje, dakle, među nama ovde, dakle, ja sam onaj od koga se zapravo očekuje da ovo reši, a to niko ne može da reši sam. Dakle, tragična je... Ko vam nedostaje u toj borbi? Svi mi nedostaju. Pa nije valjda da ste sami? Sami, da. Pa osjećam se da sam sam. Dakle, osjećam se da sam sam. Srećom nisam sam, ali to subjektivno osjećanje da... Pa jeste li ili niste sami, ministri? Ste sami ili niste nas? Pa evo, procenite sami. Evo nas 4 još. Pa jesam, pričam o subjektivnom osjećanju, ali ako dozvolite da izgovorim, dakle, ljudi koji se bave, recimo, emisijama kako vodi Joca ili kako, evo, vi s vremena na vreme tematski vodite, ili nevladine organizacije sa kojima se onoliko kritikujemo i onoliko dobro sarađujemo. Nema puta drugačijeg od svega toga. Dakle, bolno je kada radite ovakav posao i znate da je nasleđe unazad 40 i više godina katastrofalno. Ne samo što se tiče navika, to je posljedica tehnoloških revolucija, ali da negde mora da se počne. Ja verujem da smo mi tekako ove 2 godine započeli rješavanje različitih pitanja, ali dok čitavo društvo se ne spregne i dok čitavo društvo ne shvati da je ovo pitanje biti ili ne biti. Bukvalno to mislim. Da je pitanje našeg zdravlja... A kako ljude to ubediti? Zato što šta kesa, flaša, o čemu vi nama pričate? Obrazovanje je... Kako ih ubediti da je to zaista opasno po naše zdravlje i naš život? Obrazovanje je ključ što se mene tiče, a s druge strane država kroz sankcije. Dakle, dugo sam u svemu ovome da bih mogao da više lutam u tome, da mogu da verujem samo u konvenciju i samo u dobru volju ili u vaspitanje, jer je pitanje na koje svi možemo da damo odgovora. A kakva nam deca dolaze u vrtići i školi? Iz kakvih porodica? Čime su sve opterećene porodice? Ulazimo socijalna, politička i druga pitanja, ali imamo činjenicu da ljudi ne vode računa o tome gde će, kako će i šta će baciti. I najveći deo krivice je tu. Međutim, nemojmo zaboraviti. Država je servis građana. Ona mora da obezbedi uslove da bi ljudi imali gde. Evo, da bace sve ono što smo danas ovdje vidjeli. Ali vidite, sudska praksa kada je krivična odgovornost u pitanju za štetu prema životnoj sredini, ona isključivo kao krivično delo prepoznaje šumsku krađu. Znači, to je ono što se vekovima kod nas dešava i seku šume. Mi danas i znamo područje u Srbiji gde ljudi seku šume, prodaju i žive od toga. To se dešava i u nacionalnim parkovima. I to je to krivično delo koje se prepoznaje. Šta je još to što država može da kažnjava? Ne samo to. Prema statistici to je najupečatljivije. Najupečatljivije, da, ali ne jedino. Dakle, mi smo se ozbiljno potrudili da otvorivši temu opasnog otpada. Šta je to sve opasni otpad? Pa šta nije? Šta jeste opasni otpad? Evo baterije. I dalje? Baterije, elektronski otpad, hemija, ambalaža, od hemije u poljoprivredi gde god hoćete, dakle gde god se okrenete opasni otpad, različiti proizvodi. Šta se radi s opasnim otpadom? Postoji zakon, ne samo kod nas, koji tačno reguliše šta se sa tim radi. Dakle, prvo ko može time da operiše, drugo onaj koji generiše taj otpad, kako mora da ga skladišti privremeno, a zatim ide operaterima, zbrinjavanje i tako dalje, za koje nema baš neke kapacitete u Srbiji i često bi trebalo da se to izvozi. Ono što je bila praksa posljednjih više desetina godina. Da se kod nas uvozi to? Ne da se uvozi, nego da ono što mi generišemo kao opasni otpad da završava u zemlji. Pa jesmo gledali neki dan u Kikindi one buriće, je li to opasni otpad? To je novo. To je novo što je isplivalo, ali ono što mi imamo ovdje imamo dve stvari ili dve strane medalje. Nama su potrebne s jedne strane edukacije koje definitivno možemo da utičemo na mlade generacije, a s druge strane nam je potrebna kaznena politika koja je pokazala da onaj ko ne poštuje životnu sredinu, koji izbaci flašu kroz prozor, koji baci kesu kroz prozor umjesto da odnese u kontejner, će biti sankcionisan. Vi imate situaciju da kada upozorite nekoga da je nešto loše uradio na najfiniji mogući način, on samo što ne počne da se tuče s vama. Jer to nije vaš zadatak. Jeste i vi to doživjeli? Jesam, imao sam lične primjere. Čak sam sad pokušao i deci da objasnim da jeste čika ili tete nešto pogrešila, ali nije baš dobro da tata mora se s njim sukobljava
da mu to objasniš. I to je problem ovog društva. Znači, s jedne strane, od institucija očekujemo, ministarstvo svaka čast, mnogo više mora da se uradi i mnogo više su očekivanja, ne zato što je u pitanju nešto što su sad naše nedostižne želje i što želimo da dostignemo neki standard razvijenih zemalja. Ne, zato što je naše zdravlje u pitanju. Onog trenutka kada bacite 1 litru motornog ulja, koje mi ne vidimo na ovim slikama, samo vidimo plastičnu ambalažu kao vrh ledenog brega, tog trenutka ste vi 1 milion litara vode zagadili. To je katastrofa. Mi smo videli ovde flaše kako plutaju, koje možete relativno... A gde se to motorno ulje odlaže inače? I kažete baterije. Kakve baterije? Koje baterije? Istrošene baterije. One male baterije? Male baterije, velike baterije. Ko bacate? Svi bacaju u đubre te baterije. Pa ne bi trebalo. A gde može da se baci? A gde možemo mi da bacimo baterije ove? Gde možemo da ih bacimo da bude bezbedno? Kako ona kao baterija na kraju bude opasna za nas? A mi gledamo kao plastiku, kao već neki drugi materijal. Pa može. Možda Tanja zna da... Pa mislim, sastav baterije je taj koji je opasan. Nije ono što vidimo. Koji prodire u zemlju i šta? Jeste, i zagađuje i zemljište, nekakvim hemikalijama, vode i tako dalje, a postoje načine naravno za zbrinjavanje, odlaganje, a znate negde da u Srbiji se to zbrinjava? Je li ima negde u Beogradu da vi znate da se odlažu baterije? Ne postoji. Ne postoji. Ja ne znam ili da ako postoje opet ad hoc, imamo primjer malih preduzetnika koji to žele da prikupe, onda im je potreban dokument za prikupljanje tog otpada, iako od svojih mušterija to prikupi i želi da plati nadoknadu da to neko preuzme, ali ne postoji dovoljno razumevanje da to treba sistemski da se reši. Ovi ad hoc pokušaji su jedna stvar. I ono što mi radimo daće sinergijski pozitivan efekt, ali ono što nama fali je sistemske rešenje koje će biti neprikosnovena. Da se dogovorimo šta se dešava i na koji način se problemi rešavaju. Pomenuli smo ambalažni otpad od sredstava za zaštitu bilja. Mi sad imamo otkazivanje akcija, poljoprivrednici koji su savesni i pokupili su tu ambalažu i drže na mesto i očekivali su narednih 2 nedelje. Ambalaža od sredstava za zaštitu bilja. Znači ono, hemija, sve i oni su skupili to, pesticidi i ostalo. I on kao poljoprivrednik uradi svoj deo. Prikupi i čeka akciju prikupljanja. Akcija prikupljanja otkazana jeste, jer ne postoji kapacitet operatera da se pokupi taj ambalažni otpad. To je kriv Trivan zbog toga što nije organizovao službe koje će time da se bave, je li tako? Neće biti. Dakle, neće biti da je tako. Pa ko je kriv? Lokalna samouprava. Ko? Vidite, možete li, izvinite što prekidam, možete li vi sada da izdvojite šta je to što je u stvari najopasnije ili je najveći problem u našoj zemlji, mi sad pričamo kese ili slično, ima li neki grad u Srbiji koji je na reci, a da njegova kanalizacija ne otiče u tu reku? Ima li neko koji ima... Kolektor. Da, kolektor za prečišćavanje otpadnih voda, pa da normalno prečišćena voda ide u reku ili... Jel ti znaš? Ja znam da toga nema i znam vrlo dobro da nas zbog toga ostali gledaju kao da smo u srednjem veku još uvek. Beograd se izliva gde? Gde se izliva kanalizacija u Beogradu? Kod Sajmišta, odnosno blizu waterfronta. I u Dunavu tamo negdje ispod Pančića. I u Dunavu, znači kanalizacija Beograda otiče u 2 naše reke. Ne prečišćena, ne, što bi se reklo... Još uvijek ne. Tako je, ali se radi na tome. I svi gradovi u Srbiji tako. U Novom Sadu možete tačno da pogledate tamo gde su pecaroši najaktivniji, tamo izlazi kanalizacija. Najveći problem je neshvatanje da zagađenje koje je oko nas direktno utiče na naše zdravlje. Kad to shvatimo, mi smo sve probleme rešili. Ne postoji mogućnost da živite u otpadu, plivate u fekalijama, udišete loš vazduh i da nemate posledice na zdravlje. Vaše zdravlje je ono što pokazuje koliko je životna sredina zagađena. Nisu u pitanju Marsovci koji su zagadili životnu sredinu oko nas, nego vrlo često mi sami koji smo nesvesno ili svesno uradili nešto da nam se nešto mrzelo. Moramo s jedne strane imati sistem koji ćemo poštovati, koji nas edukuje kako da ga koristimo i s druge strane, jasno, onaj ko nije dobar i ne poštuje ga, mora biti sankcionisan. Evo vam primjer, ako može. Znači, prošle godine moj prijatelj vozio bicikl s jedne strane Amerike na drugu. I prvo što mi je poslao telefonom, slikom, je bila koliko se plaća za bačeno smeće, papir, bilo šta. U jednoj državi prvoj koja je bio, mislim da je bila Florida, $500. Kako je vozio dalje, najveća kazna je bila $2000. Za bačen papir, piše. Kutija nečega. Tako. A kod nas uz autoput kad krenete možete da skupite kamione. Drugi primjer, u Norveškoj sam vidio svojim očima, gradonačelnik, odnosno bila je manja neka zajednica lokalna i sad verovatno neki aktivista ispred te lokalne organizacije oblači, da ne kažem sad žuti prsluk, nije dobra konotacija, nego narandžasti, fluorescentni i još sa njim nekoliko ljudi
i u kese stavljaju ono što nalaze pored puta. I onako je dosta čisto, ali ponegdje ima taj papir. Ja sam rekao, je li ovo komunalna služba? Ne, kaže, dobrovoljno uz čoveka koji vodi celu akciju ispred opštine, ispred zajednice. Kad ćemo mi to da doživimo ovdje? Ko će da mi odgovori? Hoćemo. Pa vidite, kada su poplave, onda se ujedine kao ajte da stavimo džakove, super, svi smo zajedno, nije važno. Kad dođe voda do ovdje, tako reći. Tako je. Kad treba živote ljudi da spasavamo. Pa znate kako, ja verujem u kaznenu politiku i kod nas jeste ona blaga. Također u obrazovanje, naravno da je potrebno. Također u aktivizam i volontere, ali ono što je činjenica je da se sistem ne može bazirati na svesti savjesnih građana, na entuzijazmu. Kod nas malo je tako. Nigde ne može. Na entuzijazmu novinara, ministara ili aktivista civilnog sektora. Znači, sistem zna se na čemu počiva. Prvo na vrlo jakom opredeljenju vlade koja zemlju vodi da životnu sredinu i zdravlje svojih građana postavi na listi svojih prioriteta vrlo visoko. Je naša vlada opredeljena ili nije? Nije. Nije opredeljena i to mreža organizacije koja se zove Koalicija 27, a koje pripadamo i inženjeri životne sredine i mladi istraživači Srbije unazad godinama. To je zato što je 27 poglavlja, ovo poglavlje o ekologiji koje Srbija je trebalo do početka ove godine da otvori, ali... I negde pokušavaju da mobilišu javnost. Nije našoj vladi prioritet. Godinama unazad to tvrdimo. A kako to vidimo? Najlakše se zaključuje prema novcu koji se za životnu sredinu izdvaja. Dakle, izdvajanja su, pa možda je politički korektan izraz, nedovoljna ili minimalna. Dobro, ajde, budite manje korektni. Da bude manje korektni. Fiskalni savjet je rekao da za zaštitu životne sredine u 2019. godini vlada treba da izdvoje 14,4 milijarde dinara za investicije, a budžetom našim je predviđeno 1,3 milijarde. Znači, to je 10 puta manje, jel? Jesu oni u pravu ili nisu? Ja verujem Fiskalnom savetu. Dakle, oni su izdali preporuku o tome. Čak su i pronašli načine da se ta sredstva izdvoje. Ono što je činjenica je da je, mislim, budžet ministarstva, ali to je ministar pa će me ispraviti. Ako grešim, za životnu sredinu možda 10 puta manji ili više čak od preporučenog. Ono što je dodatna, kako kažem, bolna tačka u svemu tome i što opet ukazuje na to da nama nije stalo do životne sredine je činjenica da se novac od naknada za životnu sredinu. Koji su to sve naknade koje građani Srbije plaćaju, a treba da se koriste za zaštitu životne sredine? Ne plaćaju samo građani. Znači, prilikom registracije automobila, zagađivači plaćaju. Znači, to je onaj čuveni princip zagađivač plaća na kome se bazira politika Evropske unije za zaštitu životne sredine i što uopšte nije važno. Mi smo taj princip davnih dana usvojili kao svoj. Ali taj novac se prikupi kao po osnovu zaštite životne sredine, upadne u budžet i posle toga se recimo polovina vrati životnoj sredini, a sa drugom polovinom ne znam šta. Pa verovatno. Ja imam običaj, zbog čega me kritikuju, da kažem da je to nenamensko trošenje. Ja ne znam, nisam ekonomista, ali ako se ne troši po osnovu po kome se prikuplja... Da, ali onda kažu i ako hoćete da potrošite, vi ne možete da potrošite. Pa ni ministarstvo nije ceo svoj budžet potrošilo. Zašto ne možemo da potrošimo pare koje su namenjene za zaštitu životne sredine? U šta se to troši i šta mi treba da uradimo da se... Postoji čistav niz razloga koje treba da ispunite i uslova da biste mogli da potrošite budžet. Dakle, ono što ministarstvo kaže, mi da nam se danas da, recimo tih 40 milijardi o kojima Tanja ili Fiskalni savjet govore, ove godine mi to ne bismo uspeli da potrošimo jer nemate dovoljno izrađenih projekata, projektno-tehničke dokumentacije da biste mogli to da potrošite. Na primjer, šta je to? Kakvi su to projekti? Recimo, postrojenje za preradu otpadnih voda, moja najomiljenija tema. Dakle, hoćete bilo šta, čvrst komunalni otpad, zaštita prirode. Znači, grad neki, kada bi želeo da prečišćava vodu, svoju otpadnu vodu, da mu ne ide u Moravu, Lepenicu, Bege ili ne znam ti šta, trebalo bi da sagradi postrojenje za prečišćavanje, mogao bi da aplicira kod ministarstva za novac, je li tako? Ne samo kod nas, ali da bi to... Ali to nikome u Srbiji nije palo na pamet ili... Pa pada sada na pamet. Sad im pada. Ono što treba da bude moto nekakav čitave ove emisije je da mi imamo zatečeno stanje koje traje jako dugo i da se preko noći ne može ništa promeniti. Ali mora da se razume da, kao što i kolege kažu, morate izgraditi sistem koji ne možete da izgradite preko noći. Od svesti do sistema koji država, dakle, ministarstvo mora da izgrađuje. Opasni otpad koji ste dotakli,
Dakle, jedna je od paradigmi onoga na što ja sad samo aludiram. Dakle, postoji u Srbiji preko 120 preduzeća koje su registrovane za bavljanje opasnim otpadom, ali funkcioniše možda 20-ak i oni su nadležni i kadri da se bave i ovim stvarima. A što ovih 120 postoji, a ne rade? Pa to je njihova stvar. Ne isplati im se, ne žele? Pa ne znam, mi smo sad u tržišnoj ekonomiji, ne bi ja da sad budem u nekoj vrsti dogovorne ekonomije. Imaju pravo na to. Ono što je problem u čitavoj toj priči je da deo tih preduzeća ne radi svoj posao kako treba i kad sakupe ono što sakupe, to se najčešće ne završi tamo gde treba, pa podsjećam apropo toga da se ne kažnjamo. Nije to baš sasvim tako. Od kad smo mi došli na čelo ministarstva, mi smo ljude koji su nelegalno zakopavali opasni otpad pravosnažno osudili kao država na 4,5 godine zatvora. Dobro. Dakle, započelo se vrlo ozbiljno i gotovo drakonski sa tim da se shvati da više zagađivanje životne sredine nije igračka i da je to pitanje zdravlja svih nas i da svi moramo da se uključimo u tu priču. Dakle, ono što nedostaje kad je opasni otpad u pitanju i to je centrirano u stvari kao pitanje na ovaj način. Srbija nema postrojenje za preradu opasnog otpada. Evropa će Ko to treba da napravi? Neki privatnik ili može i lokalna samouprava? Država će to stimulisati. Ja ne mogu da sedim skrštenih ruku zato što nam to treba jer će za par godina Evropa zabraniti trgovinu opasnim otpadom. Dakle, nema. To što generišete u svojoj zemlji morat ćete da preradite u sopstvenoj zemlji. Sad je moment da počnemo. Započeli smo i za godinu, dve ćemo to završiti i to će biti okej. A gde se sve kod nas nalazi taj opasni otpad? Zakopavaju kao buriće, kao i u Kikindi, u rudnicima. Gde hoćete, da nije bije tužilaštvo i policije. Pitanje je kako bismo izlazili na kraj sa tim. Otvorili smo Pandorinu kutiju koja nema zatvaranja. I evo i pre neki dan smo imali tu novu situaciju u Kikindi i bit će ih još. Jesu to fabrike, velike fabrike koje to proizvode pa onda oni to sklanjaju? I to. Ima i takvih, jel? Pa vi imate u ovom trenutku, vi, svi zajedno imamo čitav niz, preko 70, 80 do 100 fabrika koje su zatvorene u stečaju i mi imamo relativno registrovano šta je to kao otpad u njihovim granicama. I tvrdim da u tim skladištima ima svakako opasnog otpada i država je obavezna da to rešava jedan po jedan korak i to su milioni evra koje moramo da uložimo, ali to rešavamo tako kako neko privatizuje jednu od tih fabrika, tako ulazimo u nju i rešavamo ta pitanja. Do zaštite prirode, seče i svega ostalog. Sistem svakako, obrazovanje svakako, činimo sve što treba i sve što možemo, ali moram da se pozabavim novcem, ako dozvolite. Tanja je potpuno upravo. Pa imate novaca? Nemamo. Pa i to što imate ne možete da potrošiti? Možemo da potrošimo, samo je pitanje koliko su sad svi entiteti. Prvo, ministarstvo mora da se razume. Dakle, to nije bajka. To je manje više sa svim ministarstvima slučaj. Nemamo dovoljno kapaciteta da potrošimo, da možemo da uradimo posao kako treba. A sav taj novac koji vi treba da potrošite, nama se javilo svega nekoliko sad lokalnih samouprava na konkurs da dobiju novac za pošumljavanje. Samo nekoliko, da bismo potrošili 50 ili 70 miliona. Šta to znači? Pa neću potrošiti sav novac sa te stavke zato što nemaju kapaciteta da naprave projekat ili nisu zainteresovani. Ne žele da pošume, ne mogu da pošume svoje sredine. Da, zato što nisu znali ili nisu hteli da naprave projekte da to urade. Dakle, mnogo moramo da radimo sa lokalnim samoupravama. Istina je da se što promenilo, predugo sam u tome. Nije više isto baviti se životnom sredinom danas, dakle lakše nego pre 10, 20, 30 godina. Sada ljudi u lokalnim samoupravama su neki novi, mlađi su, njihovi su godina, mnogo bolje to razumeju, ali nemaju kapacitete. Oni niti imaju ljude koji znaju to da rade, niti imaju dovoljno novaca da mogu da sve to ulože. Zato ministarstvo jeste formiralo sebe, organizacija na taj način da bismo mogli da pomognemo lokalnim samoupravama i daleko od toga da ne možemo da potrošimo taj novac. 123 deponije postoje gde javno-komunalna preduzeća odlažu, a 44 baš te lokalne samouprave nikada nisu poslale nikakve podatke o svojim smetlištima na njihovoj teritoriji. Šta to znači? Da se tovari ko gde stigne? Pa divlje deponije, to se u prevodu zovu divlje deponije. Kako da li ima? Pa cijela je zemlja u divljim deponijama. 4000? Pa evo imate taj podatak. 4000 imamo divljih deponija. Samo za sekund da se vratimo na ono što je rekao ministar, da je on već dolaskom svojim od pre koliko već godina. Dobro, i već nekoliko stvari razotkrio, ali tako iskupali ste neki opasan otpad i tako dalje. Dobro. Živo me interesuje kako se vi borite sa, kako bih rekao, kolegama iz vlasti na tu temu. Jer sam siguran da oni, pa na neki, možda ne direktan, ali indirektan način imaju veze sa svim tim. U nekom smislu, hoću da pitam, da li kažu, polako, nemoj baš da sad
tako brzo rešavaš neke stvari kod nas. Pa nemam Zadiru čustvo. kod negde i u njihov sektor. Ili... Pa da, recimo zadiremo veliki sve sektore. proizvođači. Istina je. Pa nije tajna Coca-Cola zbog Coca-Cola ili nekih firmi drugih je pitanje plastičnih flaša, ambalaže odloženo. Jeste ili nije? Jeste naravno, ali Srbija, dok sam ja tu, Srbija ima svoje interese koji su važniji od bilo kog entiteta. A ili vam kažu vladima, dobro, to sad nije važno, imamo važnije stvari, imamo Kosovo, imamo... Ne, toga ne postoji. Dakle, ili sam razlog ja, koji emitujem jedan vrlo rigidan stav kad je to u pitanju, ne dozvoljavajući da se tu bilo ko meša na taj način, ili je još uvijek posmatranje šta se zbiva, kako se zbiva, jer je realno... Znači, vi preuzimate sve zasluge za to što nije dobro? Da. A pa dobro. Sad znamo koji je krivac. Znate šta? Mislim, 4000 deponija, izvinite gospodine Trivan, čemu se radi? Ja sam kriv i zaslužan. Dakle, ko nije spreman da preuzme odgovornost čak i za ono što je bilo 40 godina, promašio je temu. Ja sam tu na privremenom radu i moj je zadatak zajedno sa timom koji predvodim, koji je perfektan. I šta ćete uraditi još? Sve što za početak treba da se uradi. Najvažnije... Šta ćete uraditi sa divljim deponijama po Srbiji? Kolega Medoviću, šta ste snimili posljednji put? To nije divlja, nažalost. Ona izgleda kao najdivlja moguća i ne daj Bože da to stvarno, ova slika prođe dalje od naše zemlje. Neko će nas pružiti prst prema nama reći ljudi nisu normalni. Šta je ovo? ovo? Deponija kod grada Prijepolja na reci Lim, koja već postoji ovako kako je vidite. Naravno, goji se i raste svake godine. I ona šta radi? Ona na veći vodostaj, kao recimo sada, ovo je snimljeno pred nekih 10 dana gde sam bio, sva voda pokupi plastiku koja se približila tako obalama i to putuje dole, završi se kod Višegradske hidroelektrane. Postoji plan i sad će ministar objasniti to da se to preseli u Užice, u jednu drugu deponiju, međutim ova i dalje radi. Znate kako izgleda prići samo ili proći kolima pored ovoga? Pa ne možete da ne osjetite to. To je sam autoput kojim idete za Crnu Goru. A ovo mi je reka Lim. Magistralni put, da. I reka Lim. I vidite koliko je deponija. Dugačka je negde pola kilometra i široka negde 100 metara. I ko tu izbacuje đubre? Pa sve tu što gravitira ka Prijepolju. Ko? Komunalna preduzeća. To kamionima skupe od građana i tu istovare bager poravnja i idemo dalje i sljedeće količine. Pazite kolika je to čudo. To je neman. I to nikad nećemo, ovoga se nikad nećemo osloboditi. Između puta i reke Lim. Ako smijem samo dodam, ovo jeste divlja deponija. Samo što je deponija o kojoj smo se mi dogovorili da ćemo tu na nebezbedan način sa štetnim uticajem na životnu sredinu da bacamo. Znači, jedine deponije koje postoje jesu one koje utiču na životnu sredinu, one koje ne utiču. Sanitarna deponija ne utiče na životnu sredinu. A ovo je samo deponija koja ima amin lokalnih samouprava i dogovor, ok, tu ćemo da zagađujemo. Ove male deponije nemaju tu saglasnost. A isto su tako divlje. Kada mi pričamo o sanitarnom... Znači, iza ovoga stoji normalno država, lokalna samouprava. Dogovor nas da tu bacamo. Ja da sam predsjednik opštine, ja bi odmah otišao. Ja bi sutra dan rekao, izvinite, ovo ne mogu da rešim. Upravo to. Hvala, lepo, doviđenja, ne interesuje me uopšte. Znači, nema razlike. Ne bih pristao nikada da budem predsjednik opštine Prijepolje. I ako ćete vidjeti kako voli svoju opštinu i svoj grad, odete pogledate šta radi sa otpadnim vodama, šta radi sa đubretom, kakvo mu je stanje zagađenja vazduha. I odmah ćete imati presek koliko vodu građani opštine, da li pije to ili ne pije. I vidjet ćete koliko je neko patriota i voli svoj grad, svoju opštinu ili nije. Znači, nikakve razlike nema, izvinjavam se, između onoga što se zove divlja deponija i ovoga što zovemo deponijom. Znači, to je jedno strašno saznanje. Samo što je ova nije divlja, zato što ima odobrenje lokalnih vlasti. A su baš lepo mesto naši za deponiju. Uvijek je stara, ja sam sad zaboravio podatak, već 20 godina malte ne postoji tu, ne znam tačno. Đubre kupi. Kada jednom krenete da bacate đubre, navika postoji i samo se... God vidi đubre gde stoji, on baci doda. Ja nemam ništa da prebacim u ovom sastavu večeras, ali ovdje bi nam falio jedan sociolog, odnosno psiholog. Ali zaista, mi stvarno pričamo o nešto i nije nam jasno kako je to. Pa to je naš narod s kojim živimo mi. To mi radimo. Ja sad ne znam ko će da nam objasni, to ne može više tako, nego mora drugačije. Kad Tanja rekla, rigidno, vlast kaže više ne može, hoćeš da radiš, ideš u zatvor. I jedino, kako smo počeli da vezujemo pojas. Ali mi smo u poplavama gledali ovo đubre koje su izbacile poplave. Ali mi smo gledali tvoju emisiju kada si Drinom vesla bez poplava. Znači, tada nisu bile poplave. Pa je Drina bila prepuna plastike. Pa znate koliko smo cevi vidjeli od kojih ide direktno kanalizacija, direktnu Drinu? Znači vidi se kanalizaciona cev pored svakog grada i u Drinu. Imamo plastiku, Lim i tako dalje. Gospodin Medović zna, mi smo konačno uspjeli da se sastanemo, ministar životne sredine Crne Gore i iz Republike Srpske,
ministarka i dogovorili smo se da Lim, Drina i tako dalje, sve ovo što nam ide ka Višegradu i Drinskim elektranama počnemo da čistimo i dogovorit ćemo se kako to radimo i radit ćemo bez ikakve dileme. Nisu to tako teška tehnička rešenja, naprotiv, čak i to ne košta puno. To je jako važan početak. Međutim, moram da vam skrenem pažnju na nešto drugo. Dakle, prvo, praksa u Srbiji je da se najčešće smeće, kako god da ga nazovemo, đubre, da, baca uglavnom u potoke i reke. To je nezamislivo, ali je tako. Zašto? Znate li zašto? Reka nosi sve. Pa na istoku, znači tamo oko Pirota kaže baci u potok. Tako je. Uzrečicu. I ima razloga što je to tako i oni su sociološki. Ali čak ako bismo otišli, to se oduvek radilo na ovom prostoru. Samo što je problem nastao negde tamo 50. i 60. godina kad se pojavila plastika, metal je ostalo. Ispliva. Pa je ostalo je. Više ne može da se preradi, dakle ne može više priroda da ga reciklira. Dakle da istruli i da se ne vidi, nego ostaje. Nije drvo, nije Svi naši dedovi su isto to radili. Oni pametniji su imali jedno mesto na kome to rade, pa tu nastane kompost. To su nastavili da rade, ali kad se pojavila plastika i ostalo, imamo iste navike, samo što one sada donose, eto, sociologije, drugačije posljedice. I gde je rešenje? Nema rešenja. Imali smo akciju u Srbiji koja se lepo nazivala i dobro izvodila, koja se zvala Očistimo Srbiju. Zašto ta akcija nije dala rezultat? Zbog toga što Srbija nije stavila u pogon regionalne deponije. Kada stavite regionalne deponije, a cilj regionalnih deponija nije da vi gomilate otpad, nego da ga nema, jer sve ide u reciklažu praktično. A mi koliko imamo reciklažnih objekata u Srbiji? Jedan. Pančevu, ne. Ima nešto više. Ima nešto više, ali nemojmo to da računamo ozbiljno. Bolje da budemo malo mračniji. Dakle, Srbija ima planiranih 27, u stvari bit će 23 plus minus 1 regionalna deponija. Radimo sad na tome. Znači jednog dana? Ne. Ne, pa to ne prihvatam nikako. Pa nego što, kad će biti? Ne može preko noći da bude. Što očekujete da... Pa dobro, pa kažemo za godinu, za 2, za 5 godina. Reč je o desetinama miliona evra, kao što je u Beogradu 330 miliona evra košta, pa smo doveli inostranog partnera. Ali prethodno pitanje je da se za ovih 23 plus minus 1, uključujući Banjicu, uključujući Pirot, uključujući Novi Sad i uključujući Sombor, a Subotica i Beograd su u pogonu. Dakle, imamo još 15-ak kojima ćemo se baviti. Prvo, projektno-tehnička dokumentacija. Na tome sada radimo. 450 miliona smo podelili lokalnim samoupravama da urade papire. Što će reći? U roku od godinu, 2, kako ko brzo bude radio, ulazimo u investiranje. Na rok od nekoliko godina... Znači za 5 godina? Recimo, za 5 godina da ćemo imati jedan bar deo svega toga. Zašto to govorim, Olja? Koliko će porasti ova god Prijepolja će da... Olja, ne, to će biti prerešeno, zato što Banjicu radimo sad. Jao, kolega Medović, koliko ćeš još morati da snimaš toga? Ja sam jedva pristao da budem ovde zajedno sa vama, zato što se strašno nerviram zbog. Ja svaki dan to gledam, stalno sam na terenu i onda ja vidim da nema tu pomoći. Ja svedočim da je kolega Medović čovjek koji se najviše nervira kod nas zbog ovakvih stvari, zbog toga smo ga, kod nas mislimo ovde na našoj televiziji, zato što je na terenu. I greška je stvarno, mi trebamo ovdje večeras da imamo nekoga kome ćemo moći sve to da saspemo naš bes. Ali ministar nije taj. Pa ko je, kome ćemo? Pa zato što znam da se on bori... Pa ja sam formalno taj, ja ne bežim od toga, ali ja vam kažem, dakle mi činimo... Jel ima neko da ga pitate u Srbiji, jel ti bacaš flaše, smeće i sve da kaže da baca? Jel ima nekoga? Ko će priznati? A ko će da prizna? Pa niko neće priznati. Pa naravno da ne. Naravno da neće. Nema potrebno da ih pitate, to je evidentno. Sve opštine, ali sve opštine koje nemaju sanitarnu deponiju i nisu krenuli u izradu sanitarne deponije, oni sve to rade. I mi svi građani koji akumuliramo dnevno 1 kilogram otpada, pristajemo na to. Mi nismo napravili u svojoj lokalnoj samoupravi pritisak na one koji donose odluke da krenu u izgradnju sanitarne deponije. Jer on zna da ta sanitarna deponija neće doći u 4 godine. Kao što ste rekli, 5 godina je potrebno. Prođe mu mandat, što bi sada on se bavio time, proći će mu mandat i onda će neki sljedeći predsjednik opštine da uživa u plodovima njegovog rada. Je li to politička svest? 6 godina smo se bavili Beogradom. Dakle, kod nas... Čime u Beogradu tačno? Vinčom. Dakle, deponijom Vinča. 6 godina od prve strategije do papira, dakle, stižemo do kraja. Dakle, moramo da budemo krajnje uporni, da ne odustajemo. Nema u društvu dovoljno podrške. A šta je s onim kolektorom za prečišćavanje otpadnih voda koji nije završen? Koji? U Beogradu. Kolektor u Beogradu na Višnjičkoj banji. Šta se radi? Radi se, kad vam kažem. A trebalo je samo fabrika za prečišćavanje. Ne. To je čitava mreža. Dakle, to je deo... Dakle, prvo što se kreće, to će biti ova prečanska strana Borča, Ovča, Krnjača i tako dalje. I to je, mislim da su čak i potpisani ugovor. Sistem kanala, odnosno cevi, ali tako cevi, veliki cevi završavaju u jednom bazenu, pa drugom bazenu i to se ispere. I tako prečišćena voda odlazi u Dunav. I to košta... Čitav projekat košta
ukupno preko milijardu i po. Pa da, ali taj projekat se radi već deceniju. Ali i stranci, odnosno Evropska unija, za to izdvaja novac vrlo rado. 20 godina. Ali kada kaže ministar Trivan kao i na Balkanu i naši susedi se isto ponašaju, je li isto ili nije? Ja moram da kažem da nije baš tako, da se dosta se radi kod njih. Da ne pričam o Slovencima koji su tu bili s nama. Ne pričamo o Slovencima. Pričamo o najbližem okruženju. I Hrvati su dosta uradili kod njih. Odavno već postoji takozvano plaćanje kaucije za plastičnu depozitni sistem. Mi to treba da uvedemo, ako se ne varam, uskoro. I što se tiče u Bosne, i tamo sam skoro bio, pa nisam video divljih deponija kao kod nas, verujem. Mi smo lideri. Mi smo vodeća nacija u tome. Nemojte, nismo najgori, nije tačno. Pa nismo najgori. Pa dobro. Pa nismo najgori. Ko je najgori? Pa neću da kažem. Pa kažite. Pa neću da ih gađam. Evo kolega Memedović je prošao sve. Kaži. Pa mi. Vrlo mi. A nismo najgori. Dakle, nismo najgori. Ima kapaciteta. Mnogo se toga promenilo za ovo vreme. Dakle, hvala svima, nevladinim organizacijama i medijima za podršku. Ne, ali vidite, kao ko će da reciklira otpad i sve. Ja izvinjavam se za trenutak. Da, izvinite. Da li znate ko je najbogatija žena na svetu? Ne znate? Kineskinja koja ima reciklažne objekte. Devojke. Dakle, žena iz Kine koja se bavi reciklažom otpada je najbogatija žena na svetu. Pogledajte to malo pa da posle razgovaramo o biznisu. Ovo je veliki biznis. O tome govorimo. I ministarstvo daje pare za to. Tanja, htjela sam se trenutak da vratim priču na komunalni otpad. Znači, jedna strana priče jesu deponije, vrlo važna, velike investicije. A druga strana priče su građani. Ustavit ćete se tu. Sada pogledat ćemo kratko reklame, pošto je to posebna tema. Molim vas. Evo ponovo našeg studija. Znači, stali smo kod komunalnog otpada. Šta je tema za komunalni otpad? Komunalni otpad je onaj otpad koji mi svi proizvodimo u domaćinstvima. Koji proizvodimo u domaćinstvima, znači stali smo kod građana. Posao države je da obezbedi infrastrukturu. Država to nije obezbedila. Obezbeđuje. U procesu. U narednih 5-6 godina će biti nešto od toga, neke deponije, neka prerada i tako. Ali šta možemo mi do tada da uradimo, osim da se žalimo na državu? Šta? Ono što je vrlo važno i što mislim da je jedan od ključeva za rješenje problema ovog komunalnog otpada, to je način na koji mi plaćamo otpad koji pravimo. Plaćamo infostan, plaćamo i... Ali plaćamo po kvadratu stana ili kvadratu kuće u kojoj živimo. Znači, moja porodica... Gotovo. Kad će to biti? Završeno. Pa od 1. aprila je stupilo na snagu, ili 19. aprila stupilo na snagu. Mi nismo vidjeli na računu. Nismo vidjeli na računu. Pa ne znam koje račune sad plaćate. Dakle, to sad nije moje. Mi smo doneli uredbu kojom smo to rešili. I kako ćemo plaćati sada komunalni otpad, nego kako? Plaća se po standardu zagađenja. Dakle, svaki građanin tačno se zna koje zagađenje proizvodi i tako dalje. To je evropski standard. Kako se zna koliko je? Zna se. Kažete mi kako? Izračunato koliko emitujemo gasova, koliko na stanovanje struju i tako dalje. Ne, to samo znači da ste vi nama poskupili to, a da nam niste... Ne, nismo, naprotiv. Šta, još manje od ovog što smo plaćali? Biće u nivou onoga što smo do sada. Po čemu je razlika? Ne, razlika je u principu. U principu koji opet ništa ne znači. Mislim da principijalno smanjenje otpada koji se deponuje radi reciklaža. Odnosno razvajanje. Ajde, objasnite nam na primjeru. Moja porodica danas produkuje 2 kg đubreta. U tom otpadu se nalaze ljuske od krompira, plastične flaše, možda poneka baterija, malo papira koje dete izbavljalo, tegla. I ja sad onda kao savesni građanka razdvojim na staklo, papir, ljuske od krompira, plastiku. Sve ono što... Vi to razdvojite gde? Pa ja razdvojim u kese na svojoj terasi ili u kante. I držite na terasi i sad su u Beogradu rekli ako držite veš smeće na terasi ćete platiti 10.000 dinara. Pa ja to ne radim zato što na kraju to sve završi u istom kontejneru i u istom kamionu. Mi bi trebalo da razvrstavamo svoje smeće, da postoje kontejneri. Ponegde postoje ti kontejneri u Beogradu, ponegde za papir, metal, plastiku i da tako ubacujemo u te kontejnere. Tačno. I onda kad dođe neko ko prikuplja otpad, od mene uzme i pritom izmeri samo ono što mora da se deponuje, a ne može da se reciklira. Vi mislite da će u Srbiji neko od domaćinstva do domaćinstva dolaziti i meriti koliko vi đubreta? Neće, to treba da radi onaj ko otpad prikuplja,
Ja ću biti motivisana zato što ću plaćati samo ono što mora da se odloži na deponiju, ostalo će se reciklirati. Znači manje ćete plaćati. Manje ću Pa plaćati. to može da se desi da mi za, recimo, odlaganje otpada plaćamo po 5-6 hiljada dinara, pa onda kad nam odbiju to što smo reciklirali, platite 500 dinara. Tačno. A znači više neće biti cena nešto kao plaćate 50 dinara odlaganje otpada 100 dinara. Po kvadratu. Znači to je... Aha, izvini. Ono što tu imamo prvo sistem koji dolazi upravo što Tanja priča pre svega toga. Mi treba da razmišljamo kao građani kada kupimo nešto. Kakav otpad nastaje iza toga? Jer ja i tog trenutka donosim odluku da li podržavam ekodizajn i nastanak otpada ili podržavam nekoga ko je bio dovoljno pametan da razmisli da posle moje upotrebe tog proizvoda više ništa ne ostane. Igore, to će doći na red. Ko to razmišlja o tome, Memedoviću? Ovako u našoj svesti će doći na red za jedno 20 godina. Za 2 generacije. Da probamo sada da ih poguramo u tom smeru. Jer nas je Evropa tera u hijerarhiju. To što je Igor sada rekao, uči se u osnovnim i srednjim školama na zapadu odavno. Baš to. Da se opredeliš da li ćeš uzeti ovo ili plastiku, da li ćeš uzeti ovo. Znači, uče ih već tada. I drže ih u tom nekom, da kažem, odnosno gaje im taj odnos prema ekologiji kroz ceo fakultet kasnije. A kod nas gde ima to? Gde se uopšte pominje i gde se uči knjiga? Vidite, mi smo imali jedan učinak, ja mislim, to je vaša akcija, bila plastične kese da se naplaćuju u marketima. 2 milijarde kesa u Srbiji se potroši godišnje. Što znači da svaki čovek u Srbiji potroši oko 280 kesa plastičnih godišnje. Što će reći jednu kesu dnevno svaki građanin Srbije. Znači ona beba u kolevci i onaj starac koji je nepokretan. Znači potroši svaki dan. Šta će ljudima u Srbiji tolike plastične kese? Uvođenjem naplate plastičnih kesa potrošnja kesa se smanjila za 50%. Ni ona 2 dinara neće da daju, jel? Više. I to nije loše kao... Odlično je. Dakle, više, blizu 70% je manja upotreba plastičnih kesa u marketima. Sada, ostaje pitanje plastične flaše. Šta ste vi predložili za plastične flaše i zbog čega to nije realizovano? Pa zato što ne može se realizovati preko noći. Dobro, sad to preko noći, nego to je moglo. Kako ste mogli kese preko noći, mogli ste i flaše preko noći? Nije preko noći. Ako vi mislite da smo mi to sa kesama preko noći, varate se. A godinu dana? Pa postoji ozbiljna priprema čitave te stvari, kao što i postoji za ovo. Dakle, mi smo ušli u proces upravljanja ambalažnim otpadom pre 1.5 godina. Šta je problem sa flašama, ministre? U kom smislu? Plastične flaše. Zašto? Kako? Kako se u svetu postupa plastične flaše? Upravo mislim da hoće da kaže to. Dakle, samo je nešto te kaže. Dakle, ušli smo u to da shvatimo, vidimo, analiziramo da to više ne može da bude tako. Da pogledamo kako to rade zemlje u okruženju. Da sučelimo one koji su za i protiv, jer imate velike proizvođače i ostale. Ko je protiv? To će oni da kažu u javnosti. Neću da ih apostrofiram za sada. Razni interesni lobiji koji pakuju u plastiku. Veliki proizvođači. To je sve viđeno. Ono što je legitiman interes, izvinjavam se. Samo je pitanje kako ćemo mi s tim interesom da se izborimo. Tako je da i ti ljudi budu na neki način zadovoljni, ne do kraja. Pa Srbija mora biti najzadovoljnija. Žao mi je što to tako mora da se uradi. I ideja je da idemo ka sistemima koje su primenile različite evropske države sa nekom vrstom vraćanja ili nevraćanja te ambalaže. Dakle, kad idemo u prodavnicu, ponesemo plastične flaše i vratimo plastične flaše i onda... I dobijete ne znam kakva će biti računica, ali kao što smo nekad za kauciju. Kaucija za staklene flaše što smo vraćali. Postoji neka matematika u svemu tom. Ima nekoliko sistema, opredelit ćemo sezona i koji je najbolji. Kad mislite da će to doći na... Ja verujem da ćemo mi do kraja godine da apsolviramo sistem koji želimo da implantiramo, da tako kažem, da primenimo stvari. Mislite da to može tako da se reši? Može. Ne može, mora. Dobro, to nije loše. Kada oni koji proizvode... Mogu ja da na zidu stavim sliku ministra kad se to dogodi? Kad se to dogodi. Fotografiju? Ja ću staviti fotografiju kada ona deponija bude. U Prijepolju? U Prijepolju. Dobro. Jel imate dovoljno fotografije da nam podelite? Imate li dovoljno fotografije? Slikaću se naknadno. Ali sada ću imati malo više godina. Ako smijem samo da dodam ovaj deo zašto je bitno na ovaj način rešavati problem otpada. Jer prebacujete na potrošača trošak, a ne na građanina. Velika je razlika. Danas sve ovaj otpad koji treba da se sredi ćemo svi mi platiti. Iz naših budžeta, iz onoga što odvojamo kroz jedan ili drugi porez. A sutra kada vi kao građanin odlučite da kupite flašu sa depozitom i da platite taj depozit, kad je vratite, vi ćete dobiti to nazad. Tada se prebacuje na onoga ko odlučuje i ko troši više, plaća više. Onaj ko ne troši, jednostavno neće plaćati. I to je taj pravedniji sistem koji mora se uvede i da poštuje se princip
zagađivač plaća. Tako je. I ono što u Srbiji i u pravnom sistemu Srbije izvesnost kažnjavanja nešto što je labava kategorija i za krivična dela mnogo ozbiljnija, a kamoli za ove prekršaje kao što su otpad ili nešto slično. Znači, izvesnost kažnjavanja da ćete vi zaista zbog toga što bacite đubre kroz prozor, kesu, biti kažnjeni. Nažalost, možda nećete biti kažnjeni kroz pravni sistem, ali ono zašto ćete sigurno biti kažnjeni jeste vaše zdravlje. Kroz pravni sistem možda nećete biti kažnjeni, ali vaše zdravlje će sigurno patiti. Ne možete objasniti da zbog toga što ste kesu bacili kroz đubre će biti ugroženo zdravlje. Jer odgovor na to je, pa izvinite, nas je NATO bombardovao, uranijum je na sve strane još od Černobilja. Nam kruže, oblaci, šta je nama jedna kesa? Nema tu više izgovora. Dakle, to više nije pitanje izgovora, više nije pitanje konvencije. Ima da se primene zakoni. Nije tu pitanje pa to znači kazna. Tanja bi to žestokom kazna. A kako biste vi... Isto, pa ja bi tako, pa svi vezujemo pojase od onda kad smo počeli da plaćamo koliko je kazna više vezna. A mislite da je u Italiji i Nemačkoj bilo lako uvesti razdvajanje otpada, postaći, recikle? Pa trajalo je godinama. Samo što se to desilo pre 50 godina. Jeste, ali je trajalo godinama i dva osnovna motiva građana su uštedeti i bit ćeš kažnjeni. Nema tu mnogo filozofije. Znači, moramo mnogo skuplje plaćati otpad koji proizvodimo. Nigde se nije mnogo, kako kažem, računalo na svest i savest. To od nekog nivoa, da. Tanja je potpuno u pravu i ta iskustva su važna i mi idemo ka tome. Sad samo je važno konstatovati da nestrpljenje koje emitujemo je dobro, zbog toga što to znači da je povišena svest u društvu o tome da to mora da se radi. Vrlo brzo moramo da primenjujemo sisteme o kojima smo pričali. Opasni otpad, komunalni otpad, to smo već rekli kako ćemo, ambalaža i tako redom. Vidjet ćete, naročito kad se bude rešilo pitanje ambalažnog otpada, jer smo kese na putu da rešimo. Usput, deo nadležnosti smo u Beogradu prebacili kad je u pitanju deo ambalažnog otpada, mislim na kese. Vidjet ćete šta će se desiti kad oni odluče da zabrane potpuno kese u gradu, kako će grad izgledati mnogo čistije, a da ne pričamo o Srbiji kada budemo rešili ambalažni otpad. U godinu, 2, 3 vidjet ćete značajne promjene će se dogoditi i to je put koji moramo da pređemo, koji su prešli oni koje je sad Tanja spomenula. Preko noći nema rešenja. Jedino što je meni važno, to je da shvatimo gde možemo da preskočimo neke faze koje su oni prošli, a da ne moramo da ih preskočimo, da ne moramo da ih primenimo. Tu, čini mi se, dosta dobro radimo. Preskočit ćemo neke tehnologije koje su zaista prljale životnu sredinu i zaista mislim da u roku od nekoliko godina imamo potpuno drugu situaciju. Ali mene lično, naravno, ono što ste dotakli, najviše žulja pitanje otpadnih voda i na tome stvarno uporno radimo. Znači, naše reke i kanalizacija, da građani znaju da svi gradovi naši u Srbiji kanalizacione mreže idu pravo u reke. Memedović je snimao kako u Drinu fino... Ulazimo ovdje u to. Dozvolite da kažem i ovu informaciju. Dakle, upravo kad je u pitanju pitanje postrojenja za preradu otpadnih voda, mi smo u dogovoru sa ministrom financija koji odlično kapira životnu sredinu. Da li svi kapiraju? Ne. Koji ne? Ko ne kapira? Neću da kažem. Pa mi već znamo to sve. Pa onda nemojte da me pitate. Dakle, uzimamo kredit... Pa mi smo vas zvali da vi to kažete, ne moramo sve mi. Olja, dovoljno što se ja borim i tučem tamo gde treba i da vidite i da ne vidite i to je deo priče. Ali da vam kažem, odlično. Ministar radi svoj posao i bori se. Mi znamo da on ima otpor tamo i da nije njemu lako. Ali imamo da preuzimo i mi deo kritike, novinari. Dobro. Čekajte, mi sa vestima iz ekologije možemo da dođemo na kraj dnevnika pred možda i posle. Apsolutno. Znači, kad ćemo mi sa tim vestima da uđemo u dnevnik? Pa to je pitanje za naše urednike i tako dalje. Kada ćemo tu da radimo naš posao, što bi se reklo. A Memedović, zbog toga što je tako nervozan, čovjek gleda svaki dan, ide u druge zemlje i njemu je krivo što mi nismo tako. Znači, to je frustracija. Jedna od u Sloveniju i priča nam kako je sve čisto i uredno. Mi kažemo, a šta ima veze? Pa nema razlog za to. Ono čemu biste vi mogli jako da doprinesete novinari je činjenica, odnosno da pokušate ovoj našoj javnosti, a i političarima nekim, da obrnute onu paradigmu da se investicije u životnu sredinu ne posmatraju kao nepotreban trošak. Znači, to je shvatanje kod nas. Investirati nešto u životnu sredinu je trošak. Najčešće to ide i ono razumevanje nepotrebno. Kako to da radimo? Šta treba da radimo? Pa tako što ćete objasniti da je to zapravo investicija u budućnost. I ne samo u budućnost, jer kad se oduzmu troškovi preuranjenih smrti, nege bolesnika koji se nalaze pretrpanim bolnicama zbog preterano zagađenog vazduha i milion drugih stvari, ovog trenutka je potpuno jasno da su troškovi te naše nebrige o životnoj sredini mnogo veći
no što bi bile investicije. Problem je u tome što čovjek... Mi ovde govorimo, ljudi voze električna vozila. U Zagrebu taksisti voze električna vozila. Država pomaže sa 10.000 evra onome ko želi da kupi električno vozilo, a kod nas dizel sve više ulazi u modu jer su jeftini u Nemačkoj, pa završavaju. Da, sve su moderni zato što su jeftiniji jer su stigli iz Nemačke i ostalih zemalja da se ukida dizel. Pa ministar neće to dozvoliti. Pa kako neće? Mi nemamo podsticaja. Mi smo jedva otvorili mogućnost da ljudi u Srbiji mogu da registruju kola na električni pogon. Pa istina je. A još tu pumpu, kako se zove, ta napajanje, to još nemamo. Radimo na tome. Priključak običan. Priključak za struju. Možete očekivati osvežavajuće rešenje. Osvežavajuće rešenje. Dobro, ajde. Nadamo se. Nije lako, Olja. Nije lako. Verujte mi na reč, ali idemo. Nemojte se nervirati, kolega. Ja sam krenuo da se nerviram. Da li završavamo emisiju ili još? Završavamo. Da li mogu ja nešto pre vašeg zaključka? Ajde. Znači, ne znam šta se razmišlja gore u vlasti, u državi i koja je lista prioriteta, otprilike da znamo gledajući vesti, ali mi bi voleo da među tih, ajde kažem, 5 prioriteta uđe natalitet, da uđe ova ekologija o kojoj smo danas pričali i oživljavanje, odnosno da sprečimo da nestane selo u Srbiji. Te 3 stvari, ako nisu nama u prioritetu, nego nešto drugo, onda da se svi zajedno zapitamo šta i kako dalje. Pa deluje da su ove 2 stvari već na putu, prve koje ste spomenuli, a mi koji smo 13. prase, negde uz pomoć svih vas... A natalitet je u priči. Kada dođemo da analiziramo sve, imamo ozbiljnih problema kako preći sa reči na dela. Pa primenjuju se već neke mere. To je sve u rudimentu. To su naši problemi. Ali da se pozabavimo time. Dobro. Vidite, sam kraj emisije ja imam obavezu po zakonu o javnom informisanju da objavim demanti iz prošle emisije. Milojko Aleksić iz Dljina demantovao je navode predsjednika opštine Lučani Milivoja Dolovića, koji je bio gost prošle emisije Da možda ne, i direktora Srbija voda Gorana Puzovića, koji su izjavili da je zbog 3 vlasnika parcela koji nisu dali saglasnost da se podigne bedem na njihovim njivama, došlo do izlivanja sa leve obale reke Bjelice i da je zbog 3 neodgovornih ljudi došlo do poplava na ovoj teritoriji. Gospodin Milojko Aleksić nas je pozvao, oštro je to demantovao i rekao je da je sramota šta je sve izgovoreno od strane predsjednika opštine Lučani i direktora Srbija voda. Umjesto klasičan pisani demanti da objavimo, naša koleginica je otišla kod gospodina Aleksića i mi smo zabeležili njegovu izjavu koju tretiramo kao demanti. Da bi se zaštitila naselja Lučan i Dljin kao i kompletna industrijska zona koji su u poplavama 2014. i 2016. pretrpeli ogromne štete, na desnoj obali Bjelice izgrađen je zaštitni nasip. Zahvaljujući njemu, pre 10 dana odbranjeno je to često plavljeno područje. Ipak na levoj obali reke domaćinstva su bila ponovo pod vodom. Manji nasip u Krstacu i Đeraću nije dovršen, pa je voda prodrla u ta naselja. Dok su u lokalnoj samoupravi isticali da nisu uspeli da se dogovore sa 3 meštana koji obrađuju njive, Milojko Aleksić tvrdi da nije kriv. Kaže da ni za parcelu koju je dao za nasip u Dljinu nije dobio novac. Nisu mi isplatili, trebali do 31.12.2017. Ovo je 2019. Oni su servirali gospodinu ministru da tražim 10 puta veću cenu. Evo ovdje je napisano da je cena tržišna. Nisu ni to isplatili. Došli su 2018. da mi traže ovdje da se nasipa bedem. Ja sam njima lepo rekao, gospodo, kad mi budete platili za onu parcelu, još štetu dobit ćete. Oni to i danas danji nisu uradili. Pokazuje dokumenta da je sklopio ugovor o nadoknadi štete za izgubljenu dobit na rodu kukuruza, ali zbog zaštitnog bedema, kaže, i dalje ne može da koristi 40 ari njive. Ne mogu da uđem, nekada prskam, nekad ne mogu da uđem dokopam, nekada posejem i gubiš u količini, u prihodu. I doneli su odluku i to je to. I oni su sad proglasili da ja ne dam. Bedem traje i danas, oni ga ne sklanjaju. Što nisu oni izuzeli ovo? Što država nije izuzela, platila i nema da svađaju ni mene sa komšijama iz Đerača. Zemlja je izuzeta, plaćena i doviđenja. Zbog izlivanja reke na levoj obali Bjelice u junskoj poplavi ove godine pod vodom se našlo 24 domaćinstva.
Milojko je tražio da govori pred kamerom jer, kako navodi, i pored dokumentacije koju posjeduje, dogovor sa lokalnom samoupravom u Lučanima nije imao, a u javnosti se čula samo jedna strana. Neka izađe pravda, jer oni su vama pričali tako je. Ljudi žele da vide koji je to ludak, koji ne da se zaštite građani. Jel tako ja ispadam među građanima? Ova priča posljednjih dana dobila je epiloga. Zaštitni bedem na levoj obali Bjelice će u potpunosti biti izgrađen. U lokalnoj samoupravi potvrdili su nam da je u međuvremenu problem trajno rešen, pa će uz saglasnosti vlasnika sporne parcele biti otkupljene. Evo, ovo je demant i nadam se da će problem biti rešen. Hvala vam svima na ovom razgovoru. Gledali ste posljednju emisiju, da možda ne u ovoj sezoni. Šta je ovo? Mali poklon za uspomenu, s jedne strane na ovo sve i želja da se nikad ne ponovi, a s druge strane da mi prestanemo. Vidite, ja nikada nisam dobila poklon gde je zagađeno nebo. Medoviću, šta si dobio? Pa ja mislim da je ovo iz vremena ovo je 99, a ovo je znači bombardovanje, ono na što se pozivamo. Novi Sad. Treba da znamo da ono što Novi Sad, naravno. Da, vi ste Novosađan. Imao sam tu priliku, nažalost, 17 godina sad imao, pa sam pravio kao autor, a ono što treba da znamo da se ovo ne ponovi i da ne radimo sami sebi. Ovo nismo mogli da sprečimo, a možemo sprečimo otpad koji završava u rekama. Šta sam ja dobila? Isto. Rafinerija i ovo je srušen most koji je ovo Slobode. I sad ćemo da utvrdimo što se desilo. Bože zdravlje. Hoćete, ministar, da vam damo sve da okačite ovo u kabinet? Što da ne? Pa može. Može. Hvala vam na poklonu. Hvala vama na... Hvala svima na učešću, hvala vama na pažnji.